aktuelna tema, prava pitanja, kompetentni sagovornici. Da li srpsku privredu brine strah od recesije? Da li smo spremni za 2023. godinu u koju ekonomisti ne gledaju sa optimizmom? Šta predlažu oni koji su poslednjih godina menjali poslovni imidž Srbije? Za nas govore generalni direktor Continental Automotive Srbija Saša Ćoringa, predsednik ITM sistema Toplice Spasojević, predsednik nadzornog odbora Energotehnike Južna Bačka Dragoljub Zbiljić, sekretar Udruženja usluga Privredne komore Vojvodine Branislav Mamić. Signali svakog petka u 8:05 na RTV-u 1.